Aleksandrina majka poručila Aleksandri da joj otac stiže iz Amerike i da je čeka ozbiljan razgovor. Darko Tanasijević je još malo porazgovarao sa porodicama finalista, a menadžer Bilala Brajlovića otkrio je da želi vidjeti Aleksandru Nikolić u vezi sa Bilalom i da su to svi čekali. A u razgovoru se onda uključila i njena majka Slovenka. Ja sam rekao da je trebalo da se desi nešto između Aleksandre i Bilala, rekao je Bilalov menadžer Denis. Vidjet ću kako i šta kada Aleksandra izađe. Ja ništa sada ne mogu reći dok ne porazgovaram sa Aleksandrom. Ako je neko srećan u tome, ja se ne mešam. Ne znam ko priča da ću ja nekog razdvajati. Ne znam zašto je Filip njoj juče razbio kofer. Kada sam to vidjela, plakala sam. Neću mu ništa reći, samo ću se pozdraviti sa njim. Ali Aleksandra nema samo majku, ima i oca. On nije čovjek za šalu. Aleksandra će i sa njim porazgovarati, govorila je Slovenka.